od moj drug Miki se bori. Ne, ne, nije ti lako. Bori se, nije ti lako. Ali je jako. Pozdraviš Šumadinca, preko tetka Steža. E, da. A? Gdje nam je Šumadinac? Gdje? Snežo, gdje je sad Šumadinac? Evo, da ga pozdravimo, Šumadinac. Evo, pozdrave ti šaljemo mi odavde. Dva džedaja. Pališ nam, čovječe, kao treći. O, teška je situacija. Povukao se posle Mitrovdana. Ne može to tako. Mora večeras da mu kažem. Vrati se, Šumadinac. Vrati se, Šumadinac, da ne bude trojka. Bez crna, tebe, crna trojka. Bez tebe smo izgubljeni u vremenu. I prostor. Da, vrati nam se. Vrati se, Vojvodo. Da se borimo zajedno. Koga? Borimo se zajedno. Bravo! Bude vas, govori 100 jezika. E, zdravo, drugarice. Kaži ti nama kako je situacija u pijac. Ovdje na blok 44 imate sve sveže. Karfio, tikvice, crni luka, paradajz, cveklu. Znači sve imate. Krompir, od čoveka, domaćina. Staj mi u nekoj... Aha. Evo, kod domaćina, crni luka, svekla, bundeva, peršun, kukuruz. Ko ima kukuruz? Samo ja. Samo ti. A oni svi više nemaju kukuruz. Nema. A, izgubili su trku. Da, da, da. Ti si sad jedini ovdje s kukuruz. A i dalje nisam skup. Evo. Evo. Evo, brane. Nije ti lako. Ali. Ko zna, zna. Brane. Brane, pare. Da ima mnogo bilo. Oplodit će se. Spolja 1000, unutra sve po 10. Da. A da će Bog. Puta 40, 50 i 10. Brane, ti si čovjek sa velikim srcem i mora da ti se vrati. Srca 2. Čovjek si srca 2. Verujte, to sam ja. Pare. Ljude hvala. Da. A ne može se bez para. A ne može. A ne može. To je... Ika, i to su tebi u domu su da ga dio prema. Ovo. Njega. Pa zato što su dušmani. Pa zato što nemaju... Dušmani. Nemaju to što ja imam. Nemaju smisla za... I ja sam hrabar, te dečko, ja govorim istinu. Ne mogu svi da uđu u autobus i da pričaju, ali pametno. Kamo pa, da pevaju? A oni nemaju, oni su svi... Ti možeš da pevaš od uvijek rada? Ja mogu. Znači ti si čovjek veseljak. Da, a ono kad vidim tmurna lica, to mi je katastrofa. A ima mnogo. A ima mnogo. I mladi, ono, svi gledaju mobilni, ono... A sve? Znači, svi nešto nedostatak duhovnih vrednosti. I druženja. I druženja. Nema više druženja. Sede jedan u drugo i telefone i šalje poruke. Ma kakvi, više niko ne vodi ljubav. Face. To je sve ono... Imaš tvoj profil na Facebooku? Imam. Vidiš što ne znam. Dragan Otašević. Ima klip, Dragan Otašević. Gledao klip Deskavica. Deskavica. Dragan Otašević. Pazi da prođe čak. Bio onaj kokarkar, dobar Otašević. A kako ti, kako? Otašević. A ti? Onaj kokarkar ti je bio. Ja sam, poslije ću ti, a vidjet ćeš mene. Dobro. Onaj kokarkar ti je bio. Pošalji mi na inbox. Na inbox. Koji ti ima najviše pregleda klip?
Pa ima onaj, onaj kad sam... Pljeskavica. Ne, autobus. Pa, ja, ljudi vole kad jedem pljeskavicu. Da. A neki se bune... Pljeskavica je vozio Ford Escort. Ne znam to. A viš ti koliko su ljudi kontradiktorni? Jesi vozio Ford Escort? Jesi, jesi. A viš koliko su ljudi kontradiktorni? Neki kažu... A i neki motor bez motora se vozio. Da, da. Samo sam seo na njega, a nije bilo motora, ali... Oni su grumili da je mašina. Da, da, da. Ovaj pustio sa drugim motorom, a ja sam ovde, ono... A ja sam neki eskorci voze. Da, Dva kila granaje, dva kila cvekle. Dva kila cvekle. Nije ti lako. Stvari se polako. Kako ste, drugarice? A ti si fina žena i šta imaš da se ti ovo, ustručavaš? Nek se ustručavaju ovi koji su grešni. Kako ti, druže? Evo ja, jedini ja propagiram ovu pijacu, ovi svi drugi će ići na lomaču, ja jedini normalan. Oni će, a viš ono na televiziji ove dođu na ćošak, a neće među narod ovde da je što... E, znam zašto, oni se boje naroda jer ih narod ne voli. Ti treba da uđeš u narod ovako ko ja, a oni ne mogu. Oni, i onda im darete otpor jer oni su lažni. Ma, a ja kad dođem ovako, onda i vi, jer mora budeš prijatelj sa ljudima da bi te, da bi oni napravili anketu. Ako oni dođu ovako, a u stvari oni ne smiju da ti priđu, jer oni su, oni te mrze, a ono s tom mržnjom ne može da ti priđe, jer kaže, nemam ljubav. A ja imam ljubav u sebi i oni kažu, Kale, kako on uspostavlja kontakt s ovim ljudima. Pa što sam normalan. I, sad, i vi volite normalne ljude, ko ja, čestit i pošten. A ovi koji su loši, oni ne prolaze ovde. Oni, njih je sramota da dođu ovde. Već ovaj narod koji je radni narod. A oni koji su neradni, oni su tamna strana. I oni kažu za nas, što mi mnogo radimo, to ne valja. A šta bi ti radio, ti Beograđanine, koji ništa ne radiš, šta bi ti jeo da nema ovog čoveka koji ovde, koji radi? Oni nas ne poštuju. Mi radimo za njih, a oni nas zajebavaju. E pa ne može. Ja sam na vašoj strani, a nisam na grani. Oni, njihovo će proći vreme, a naše će doći. Nema džabe ni kod babe. Ovo je bila propoved od mene da ne propadne naše seme koje je dobro, a njihovo će propadne jer je loše i nema, njihovo seme ne rađa. A naše seme rađa, a nas đavo gađa, a Bog je između nas i štiti nas. I ko krene na nas, Bog će biti uz nas i kusno je čas. Za pijaci spas. Ovo je bila molitva za pijacu, da pijaca ostane, a da ovi hipermarketi umru i da sahranimo hipermarkete. Ua, hipermarkete!